Šta hoćeš? Hteo sam da ti kažem da se ne uzrujavaš. Hvala, Romeo, sada sigurno neću. Pa stvarno, taj Archie, ako mi je prijatelj, ipak nije dostojan tebe. Ja njega nisam dostojna, pogledaj me, imam višak kilograma, oblačim se loše, uvek mu kvarim raspoloženje. Kitty, nije istina. Ti si najlepša devojka na svetu. S kim se dopisuješ? Jedna devojka je pisala, želi da se upozna. O, kako zanimljivo. Nadam se da je simpatična. Evo. O, nije loša. Pokaži još slika. Ej, pa ti imaš Kitty. Pa šta, zar sada ne mogu da gledam druge devojke? Pa, mislim da se to ne bi dopalo Kitty. Ko će nju pitati? To je to. Ja idem. Stani, hoćeš li da šetaš u toj haljini? Pa da. A šta s njom nije u redu? Previše je kratko. Romeo, reci joj. Pa čini se kao da je normalna haljina. Uopšte nije normalna, brzo idi i presvuci se. U redu, možda si u pravu, obući ću nešto drugo. Zašto si tako ljut? Kako da ne budem? Obukla se... Nebitno. Zdravo, gde je Kitty? Koliko dugo da je čekam? Ćao, još nije spremna. Sedi. Dobro, nagovorili ste me. Slušaj, dugo se nismo videli. Mnogo si se prolepšala. Baš si slatka. Hvala. Slušaj, hajde da se slikamo. Zašto ti to treba? Prosto kao uspomena. Pa hajde i onako nemamo šta da radimo. O, Flora, već si ovde? A gde bih drugo bila? Zar nisi mogla još duže da se spremiš? Odavno sam bila spremna. Archie me je naterao da se presvučem. A vi se slikate? Hoću i ja s vama. Ej, pomeri se, tvoja odeća se ne slaže po boji. Zapravo ti si mi rekao da se presvučem. Pa šta, nije moja krivica što si izabrala tu bezveznu haljinu. A šta se smeješ? Zapravo ti si mi preporučila da je kupim. U svakom slučaju. Idemo. Da ne zakasnimo. Polako. Momci, ćao. Da, Flora je lepotica. Zar ti njena haljina nije izgledala malo kratka? Šta je s tobom? Baš je taman, noge se lepo vide. Razumem, hoćemo da igramo na konzoli. Hajde. Ajde, Chip. Ajde. Zdravo, vratili smo se. Oho, jeste li kupili pola tržnog centra? Ne, ali imale smo sve šanse da to uradimo. Archie, pogledaj šta je Kitty izabrala za sebe. Šta je ovo? Top. Zar ti se čini da u ovom topu ima premalo materijala? Pokriva li ono uopšte nešto? Pa šta imamo ovde? Haljina? Zar ti se ne čini da je previše upadljiva? Ona je obična. Privlačit će previše pažnje. A ovu suknju? Da ne vidim na tebi. Prekratka je. Uglavnom, sve ove stvari bacam. Ali Archie! Šta, Archie? Rekao sam ti mnogo puta, ili ćeš me slušati ili raskidamo. Nema potrebe da raskinemo, ne želim da raskinemo. Pa, dogovoreno. Po meni stvari su bile normalne. Nemoj da je braniš, svima je jasno da je ona kriva. Ne želim da se mešam u vaše porodične svađe, ali bih nešto pojela. A zašto niste jeli u kafiću? Dok smo obišle sve prodavnice, svi kafići su se zatvorili. Jasno. To nije problem, odmah ću naručiti dostavu. U redu, mi idemo napolje da dočekamo kurira. Archie je u posljednje vreme loše volje. Stalno viče, ništa mu ne odgovara. Ne znam, meni je on cool. O, izgleda da je dostava već stigla, brzi su. Ura, hrana! Kako lepo miriše. Ajde, Archie, završavamo. Predaj se pa ćemo završiti. Ništa od toga, ti se predaj. Ej, hoćemo li jesti? Gladna sam kao zver. U redu, Romeo, završit ćemo kasnije. Ajde.
Ovo za tebi, ovo za tebi. Ej, a gde je moj burger? Nisam ti ga naručio. Kako misliš? Jesi li se pogledala u gledalu? Treba da smršiš, a ti planiraš da jedeš brzu hranu. Ali ne jedem često tu hranu. I ne izgleda tako po tebi. Ima dobru figuru. Verovatno ću se ja odreći brze hrane. Ne, ti jedi, nemoj to da slušaš. Još si daleko od Kitty. Zapravo, skoro imamo istu težinu. Šta pričaš? Flora ima lep struk i tanke noge. Ti treba da budeš na dijeti. Smatri da si već na njoj. Evo, tvoja večera za večeras. Dobro. Kitty, želiš li? Mogu da podelim s tobom? Ne, hvala. Pa, hajde, da počnemo. Prijatno svima. Otpor materijala, nauka o čvrstoći i pouzdanosti, delova mašina i konstrukcija, kako to uopšte mogu da zapamtim? Mozak mi kipi. Archie, nemoj da kukaš, tek si prvu stranicu pročitao. Da, i već sa prve stranice ništa ne razumem. Kako da položim ovaj ispit? Izgleda da je priprema za ispit otkazana. Šta je tamo? Phil nas poziva na žurku večeras. Žurka? Super, kada krećemo? Uskoro, samo ti ostaješ kod kuće. Zbog čega? Zato što ti ne dozvoljavam da ideš bilo gde. Šta ćeš tamo raditi? Samo ćeš me osramotiti. Bolje da se spremaš za ispit. Doći ću da proverim. Ali Archie... Rekao sam sve. Romeo, spremi se, krećemo za pola sata. Kitty, nemoj da se uzrujavaš. Hoćeš da ostanem s tobom i nigde da ne idem? Nema potrebe, hvala. Flora treba da dođe svakog trenutka, tako da neće biti dosadno. Zdravo, Flora! Potrebna si mi kao nikad pre. Šta se desilo? Archie je ne vodi sa sobom na žurku. Pa ako je ne vodi, onda za to postoje razlozi. Nema razloga, on samo želi da sedim kod kuće i da uči. Možeš li da veruješ? Veselo. Romeo, zašto čavrljaš? Spreman si? O, Flora, zdravo. Kako si se našla ovde? Pa došla sam kod Kitty. Slušaj, imam zanimljivu ideju. Ajde sa nama na Philovu žurku. Pa ne znam, obećala sam Kitty. Hoće tamo biti zabavno? Naravno, bit će veoma zabavno tamo. Moraš biti tamo. A sa Kitty ćeš provesti vreme kasnije i onako je uvek kod kuće. Jesi li normalan? Mene ne vodiš sa sobom, ali ubeđuješ Floru. Ćuti. Pa Flora, jesi li odlučila? Pa... Verovatno ću se složiti. Šta, Flora, ti si moja drugarica. Pa šta, Archie je u pravu, moram da idem na ovu žurku, a sutra ćemo se družiti zajedno. Sve je jasno. Kitty, stani! Šta je njemu? Oj, Romeo kao i uvek, u svom stilu. Ne obraćaj pažnju. Idemo? La. Mogu li? Šta hoćeš? Hteo sam ti reći da se ne uzrujavaš. Hvala, Romeo, sada sigurno neću. Pa stvarno, taj Archie, iako je moj prijatelj, ipak te nije dostojan. Ja nisam dostojna njega. Pogledaj me. Imam višak kilograma, oblačim se loše, stalno mu kvarim raspoloženje. Kitty, nije tačno. Ti si najlepša devojka na svetu. Romeo, razumem da želiš da me raspoložiš, ali ne moraš. Hoćeš li da ja ne idem na žurku? Ne, Romeo, idi, molim te. Treba mi da budem sama. U redu, ako nešto zovi. Ajde, ćao. Dobro jutro. O, dobro jutro. Hoćeš čaja? Neću odbiti. Kako je bilo na žurci? Dobro. Pokaži mi barem slike sa žurke, zanima me. Ej, vrati mi telefon. Zašto si tako nervozan? Nisam nervozan, samo ne volim kada diraju moj telefon. Vrati ga. Mislim da znam. Imaš devojku?
Nemam devojku, rekao sam, vrati mi telefon. Sada ćemo vidjeti šta kriješ od mene. Ne razumem. Šta je ovo? Archie i Flora, oni se ljube. Rekao sam ti da ne diraš moj telefon. Pa ti si to i hteo da sakriješ od mene. Bravo, sjajan prijatelj. Kitty, slušaj. Reci mi gde je Archie. Kitty, molim te, nemoj. Gde je on? Svakako ću ga naći. Na veranti. Jasno. Pogledaj kako je ovdje ispalo smešno. Da, takmičenje je bilo sjajno kao i sinoć. Archie! Oj, ti si ovdje. Odlično. Šta vičeš kao luda ujutro? Zato što sam slučajno vidjela jednu slatku fotografiju. Šta je ovo? Ne želite nešto da objasnite? Šta da objašnjavamo? Htjeli smo pa smo se poljubili. U kom smislu, Archie? Zapravo ja sam tvoja devojka. Pa juče sam odlučio da završim sa tobom. Šta? Pa čula si, on je sada sa mnom. Ti se nazivaš mojom drugaricom. Kitty, pogledaj istini u oči, nikada nisi dostizala njegov nivo. Stvarno? Da, čak ni ne razumem šta je video u tebi. Kako možeš tako nešto da kažeš? Verovala sam ti. Idi odavde već, ne muči nas. U redu, srećno u privatnom životu. Kitty, tvoj čaj se ohladio. Kitty, jesi li dobro? Sve je u redu. Slušaj, Archie te nikad nije cenio. Ali ti si veoma lepa devojka, vitka, dobra i lepo se oblačiš. Stvarno? Stvarno. Hvala ti za podršku. Znam da nije pravi trenutak, ali hajde da probamo da se zabavljamo. Ti si ozbiljan? Nije moglo biti ozbiljnije, sviđaš mi se dugo. Ne znam ni šta da kažem. Ne žuri. Dobro razmisli. U redu. Jao, šta da radim? Šta da kažem Romeu? Sa jedne strane uvek sam ga gledala kao druga. Sa druge strane, ako počnem da izlazim sa Romeom, Archiju se to neće svidjeti. Shvatit će da me je izgubio i vratit će se. Ljudi, molim vas, hitno me podržite lajkom ispod ovog videa. To mi je sada veoma važno. Idem sada da tražim Romea. Romeo, znaš, već sam razmislila. Slažem se da se zabavljamo. Sjajno, baš mi je drago. Treba to nekako obeležiti, možda da gledamo film. Hajdemo. Hajde da uzmemo hranu. Hajde, da. Izvinite što smetam, tražim Archija. Nemamo pojma gdje je tvoj Archie, ovdje ga nije bilo. U redu? Ćao, već si stigla. Da, tražim te. Mislila sam da si u kancelariji, ali tamo Kitty i ovaj Romeo se grle, zamisli. Kako to misliš, grle se? Doslovno, šta je tako strašno? Sada ću im sve reći. Šta radite ovdje? Gledamo film. Romeo, nema potrebe da se pravdaš pred njim, radimo što želimo, jasno? Hoćeš da kažeš da ti i Romeo zajedno ste? Zamisli, da li imaš nekih zamerki? Ali on je bio moj prijatelj. Da, a Flora je nekad bila moja drugarica, ali to te nije sprečilo. Romeo, šta si uradio? Archie, smiri se. Prekinite više, koliko dugo ćete sređivati svoje odnose? Da, desilo se da sam ja sa Archijem, a Kitty sa Romeom, pa šta? Predlažem da se pomirimo i nastavimo da komuniciramo, šta kažete? Slažem se sa Florom, zar ne možemo dalje komunicirati?
Pa u redu. Hajde da pokušamo. Pa to je super, predlažem da ručamo zajedno. Da, nismo protiv. Mesna pizza, omiljena mi je. Hej, šta radiš? To je njihova pizza. A mi ćemo jesti salate. Fuj, neću da jedem tu travu. Hoćeš, pogledaj se, imaš najmanje 5 kg više. Treba da smršaš. Imaš sreće, ja se razumem u pravilnu ishranu. Napravit ću od tebe normalnu osobu. Ali ti si sama nedavno pojela Big Mac meni. A, pa to je bio cheat meal. Kakav još cheat meal? Planirano kršenje dijete. Prijetno svima. Također. Inače, uvek zaboravim da pitam, koji ti se cvetovi sviđaju? Pa, sviđaju mi se svi. Ali to nije moguće. U svakom slučaju, neki ti se više sviđaju od drugih. Pa, volim božure, ruže, bele rade. Razumem. Zdravo ljudi, šta radite? Ništa, razgovaramo o cveću, šta je bilo? Idemo u park da se šetamo, hoćete sa nama? Nemamo ništa protiv i mi smo planirali negdje drugdje da idemo. Super, samo da sačekamo Archija, uvek mu duže treba da se spremi nego meni. Spreman, gotov sam. Ti se šališ? A šta je bilo? Šta si to obukao? Ne vidiš li, tvoja trenerka ne ide uz moj stil. A šta bih po tvom mišljenju trebao da obučem? Nešto više stilovano, ovaj komplet baci, ne sviđa mi se. I šta sada da radim? Još pitaš? Brzo idi i presvuci se, dajem ti 5 minuta. Archie, ne brini, mi ćemo da te sačekamo. Tada! Da, u redu, brzo ću. Tako, merim 5 minuta. Ko ti to piše? Da, koleginica, pita za domaći. Šta? Neka pita nekog drugog, a ne tebe. Nije mi teško da odgovorim, šta je toliko strašno? Ne želim da pričaš sa drugim devojkama. Ali to je nemoguće. Moguće je, ja ću ti sada pomoći. Ej, vrati mi telefon. Trenutak. Evo ti. Šta, sve devojke u mom imeniku si blokirala? Pa da, ili ne želiš više da izlaziš sa mnom? Želim. Pa navikni se na nova pravila. Evo, hoćeš li da pogledaš moj telefon? Ne, ja tebi verujem. Vreme je super. Da, posljednji topli dani, možemo se sunčiti na suncu. Šta, vi ovdje, opuštate se? Nešto tako. Pridruži nam se, rado bih. Gde si pošao da se pridružiš? Zar ne znaš da imamo trčanje po planu? Zaboravio si. Stvarno sam zaboravio. Možda za pola sata da se malo ispričamo sa ekipom. Istrčat ćeš par kilometara pa ćemo onda razgovarati. Hajde za mnom. Još moramo da radimo zagrevanje. Lepo se provedite. Oj. Kitty, odavno nismo išli u shopping. Kažu da ima dobrih popusta tamo. Nisam protiv. Hajdemo. Devojke, gde ste krenule? Pa da se malo prošetamo po prodavnicama. Imamo bolji predlog. Pa kakav predlog? Upravo je zvao Phil, opet nas je pozvao na žurku. Nije li to super? Super, baš smo Romeo i ja htjeli da se prošetamo i opustimo. Archie, nemoj previše da se raduješ jer ti nećeš ići. Kako to misliš da ne idem? To znači da nemaš tamo šta da radiš, ostaćeš kod kuće. A ti? A ja moram da idem, bez mene se žurka neće održati. Dakle, ti ideš, a ja treba da ostanem kod kuće. Pa, ispada da. Znaš šta, Flora, ovo je previše. Više neću to trpeti. Jasno? Uvek tvoje nezadovoljno lice, tvoje trčanje, voćne salate. Dosta mi je. Idem na ovu žurku, htjela ti to ili ne? A tako, u redu, onda raskidamo. Pa super, to sam već dugo želao. Sada ću oblačiti šta želim, jesti šta hoću i ići gde hoću. Srećno! Super smo se proveli na žurci. Ovo je super fotka. Ne sviđa mi se, ovdje izgledam nekako ružno. Ne izmišljaj, uvek si lepa. Ljudi, može li mi neko pomoći sa koktelima? Hajde, ja ću ti pomoći. Hvala, idemo. Uđite.
Zdravo. O, to si ti. Zdravo, Romeo otišao u kuhinju. Znam, došao sam do tebe. Treba da razgovaramo. Pa reci. Samo sam hteo da se izvinim. Znaš, zbog ponašanja. Želeo bih ponovo da budemo zajedno. Sa kim? S tobom. Šta? Nisam pogrešno čula. Ne, želim ponovo da budemo zajedno. I obećavam, ovoga puta sve će biti drugačije. Znaš, jako mi je drago što si sve shvatio, ali neću se zabavljati sa tobom. Sada je Romeo moj dečko i lepo mi je sa njim. Kako to? Bili smo dugo zajedno, zar si me stvarno tako brzo zaboravila? Hoćeš istinu, pristala sam da se zabavljam sa Romeom samo da bih te naljutila. Šta? Romeo, čekaj, pogrešno si shvatio. Stani, sve ću ti objasniti. Šta ćeš mi objasniti? Da si me samo iskoristila? Prokletstvo, nisi slušao do kraja. Pa slušam te. Prvo sam pristala da se zabavljam sa tobom da bih naljutila Arčija, ali onda sam shvatila da sam zaista srećna sa tobom. Ja tebi ne verujem. Ali to je istina, Romeo. Šta mogu da učinim da mi poveruješ? U redu. Ajde da pokušamo. Ura! Pa jesi li već izabrala film za večeras? Aha. Ljudi, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. I kliknite na zvonce usput. Svima čao, čao! Ne treba raskidati, ne želim da raskidam. Zamisli. Imaš li neke zamerke? Ali ti nisi tako davno samo jela Big Mac. Zašto sam to rekao?